Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Viris Food, ja sam Istok. I pre nego što nastavim priču i predstavim vam sledeće pivo, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. Pivo o kome danas pričamo je opšte poznato, ja mislim da ga je svako od vas pio bar jednom u životu. I iskreno da kažem, meni se jako sviđa. Sviđa mi se i original, ali i ovaj, mislim, ovaj što se pravi po licenci kod nas u Apatinskoj pivari. I ja bih ga nazvao Crnogorac iz Vojvodine. A u pitanju već pretpostavljate o kom je ovo pivo reč. A to pivo je Nikšićko tamno. Ja iskreno volim tamna piva, tako da jednostavno moram da priznam da mi je ono jedno od dražih tamnih piva. Šta ovo pivo sadrži? Znači, koji su sastojci? U pitanju je voda, ječmeni slad, kukuruzna krupica, znao sam za to, i hmelj. Bez obzira što ima tu kukuruznu krupicu, ja neću da budem bezobrazan pa da kažem da mi se ukus ovog piva ne sviđa. Sviđa mi se, nije, ajde da kažemo, tog kvaliteta kao njegov original iz Crne Gore, ali moram da priznam da ima taj specifičan ukus i da se meni ovo pivo sviđa. Bez obzira na te kukuruzne krupice koje ja toliko kudim, ukus ovog piva mi se sviđa. E sad, da ja batalim tu mnogo priču, da razglabam, već da uzmem i da mi krenemo da probamo ovo pivo. A kad je ovako ova žućkasta pena ili svetlo brown. Klasično crno pivo ima taj miris miris karamele, tog slada, ima taj miris kao i neke čokolade. Jednostavno specifičan miris. Pena, dva prsta, nije onako, jeste, da kažemo, postojano, stoji. Boja nije onako crna kao što je zaječarsko crno, i ovo je onako, jeste tamno, ali nije onako, što kažu, ziv crno. Ovo je više tamno brown. I ovde ima ovih mehurića, ono, mislim, pazite, neću ja sada tu da izmišljam neku priču, ja sam ovo pivo pio, znači nije ovo sada neka premijera, pa sad ja ne znam šta mi se, ne znam šta da očekujem. To je ono što ja, što se vidi. Šta, mislim, ovo, zna se, ovo je stil tamni lager, 6,2% alkohola. Ja u suštini ne volim tamna piva koja su onako slaba, tu 4%, ono, meni to nije mi onako, nije to neko pivo. Ima dobrih, mogu da prođu, ali nekako više volim da tamno pivo ima onako malo više alkohola. Da batalim sa pričom, nego da ga mi probamo. Živeli i u zdravlju. Ima tu jedinstvenu aromu, nema tu šta. Osjeća se ta karamela, puni ukus. Kažem, neću biti neka baraba pa da kažem da samo zbog tih krupica dozvolim da ga kudim. Meni se ukus ovog sviđa, ukus ovog piva sviđa, ali kažem, svi vi koji ste probali ono,
originalno tamno, znate da je, ne sad da je to neuporedivo, ali je bolje. Što jeste, što je i razumljivo. Ima tu taj kremasti ukus, tu notu kao kafa, čokolada, karamela, sve onako pomešano, lepo. Nije mnogo gazirano i nije mnogo gorko, ali se osjeća taj procenat alkohola. Ne neprijatno, ali osjećate da je onako pivo, ne, nije sad to nešto ekstra jako, ali nije ni ono slabo, već malo ide ka jačem pivu. 6,2% alkohola, boga mi, i nije onako labavo. Ovo pivo, ja tamo kad pijete, odlično ide uz crnu čokoladu. Ja to ono, crna čokolada, ja na primjer volim te varijante. Na primjer, dok smo živjeli, dok smo studirali, pa moj cimer i ja, on je krenuo sa tim, ja sam mu se onako pridružio, on je znao da jede ćevapi i eurokrem. Znači ono kao umesto senfa, majoneza, ili šta ja znam, kečapa, on zahvati euro krem na ćevap, pa tako je. Ili maže marmeladu na paštetu i tako da. Ja volim te slatko-slane kombinacije, tako da ovo pivo odlično bi išlo uz neku, kažem, tamnu čokoladu ili uz neku... neki kolač sa čokoladom. Onako, čokoladni. A uz crveno meso bi išao onako fenomenalno. Bio bi pravi pogodak. Moram da priznam da jednostavno prošle, kada sam snimao ono zaječarsko crno, ono je stvarno, bilo je stvarno volim zaječarsko crno i to mi je omiljeno, da kažem, tamno pivo kod nas. I ono kada sam pio, bilo je vrh. Posle sam ga kupio još jednom, bilo je onako malo drugačije. Nije bilo to. Tako da jednostavno, ovde kod nas, ta piva, znate ono, danas popijete ovo crno, sutra kupite, opet ga popijete, nije to. Znači, jednostavno mi je to malo, ne kažem ja, okej, ima nekih odstupanja, ali ovo je bilo drastično odstupanje, bilo je odstupanje da jednostavno, bilo je poprično vodnikavo, iako ono uopšte nije tako. Jednostavno smatram da sva ta piva ipak treba da se ima neki nivo i da se jednostavno to pivo koje se spravlja da ima da kažemo ispod toga, ispod tih nekih granica ne treba ići ili ne treba se jednostavno plasirati na tržište. Tako da jednostavno je to. Za sledeći video, ovako, razmišljao sam da li da uzmem ovo tamno, znači Nikšićko tamno, da za današnji video, ili Budweiser tamni, i onda sam se odlučio za, kako se zove, za Nikšićko i Zapadino. Moram da napomenem, jer onako, ako mi budemo u mogućnosti da nabavim Nikšićko, što kaže, originale, uzet ću pa ću napraviti video sa njim, pa da jednostavno podelim utiske sa vama. Sljedeći video
Uzet ću uz pivo koje ću tada da onako, o kome ću da pričam, ne znam koje će pivo biti na repertoaru, ali ću podeliti i priču sa vama kako sam o jednoj od najgorih pijanki koja mi se desila, a bila je vezana za pivo. Tako da svako ko želi da čuje taj blam, može da, ovo kako se zove, u nedelju da pogleda taj video. Da ne davim više, šta je ono što ja kažem da je mnogo bitno, a to je da ostavite mi zdravi, veseli, nasmeni, pijte pivo i to nikšićko tamno, ili zapatina, ili iz nikšića, i što je najbitnije, volite i ljubite vaše najmilije. U to ime, živjeli i uzdravite.